Greška nastaje zato što mnogi biznisi donose odluke na bazi osjećaja. Ne gledaju finansijske posledice svojih odluka. I onda ulaze u neki posao i praktično po pravilu potcenjuju imovinu, koliko im je para potrebno ovde i koliko im je para potrebno ovde. Potcenjuju troškove, a s druge strane precenjuju prihode i profite. I onda kada tako gledaju na biznis, njima izgleda da je ovo jedna savršena priča. Znači, potrebno je vrlo malo ulaganja ovde i ovde, a očigledno je ogroman prihod i veliki profit. I onda se ulaze u taj biznis. Posledice toga su to što tek kasnije vide što se stvarno dešava. Znači, shvataju da u jednom trenutku ova imovina počinje da raste iznenadno. Znači, ne možete da izgurate taj nivo prihoda koji ste zamislili, nego vam je potrebno mnogo više para, a vi to niste ni očekivali. Ne možete da izgurate ovaj nivo prihoda sa tim troškovima koji ste zamislili, nego će biti potrebno mnogo više. I onda u takvim okolnostima dolazi mnogo nekih neprijatnih iznenađenja koja taj prihod ne menjaju, ali menjaju i troškove i značajno smanjuju profit. I onda u takvim okolnostima ovaj return on investment jako nizak i krećete se negde u ovoj grupi. Znači od 0 do 6%, od 6 do 12%, ali definitivno ispod proseka, jer takav način vođenja biznisa, koliko god da je radio nekada dok je firma bila mala, sada više ne funkcioniše.